veče, dobri moji. Šta ja zapravo radim ovde? Mislim, naravno, u naslovu klipa se sve može videti, ali otkud to? E ovako, moja prva dva dolaska ovde su bila potpuno nezanimljiva, to jest daleko manje zanimljiva nego ovo. Jer kod zubara nisam bio brat bratu, ima jedno skoro dve godine i muka me nije naterala da dođem, sva sreća, ali kad sam došao, shvatio sam da ta muka uopšte nije bila daleko. Što će reći, dva karijesa su bila onako prisutna. I moj dobri drugar Miša, drugar iz detinjstva, komšija, koji je zapravo i vlasnik ovog ovde objekta, mi je sve to sredio i tada mi je rekao da pored toga što radi, naravno, samo popravku zuba, radi sve ostalo, uključujući i izbeljivanje. A to je nešto što me uvek onako pomalo zanimalo. E sada, izbeljivanje zuba je jedan od najlakših načina da možete sebi dolepšati zube, osmeh, samog sebe, šta god. Postoji tri vrste izbeljivanja zuba i ovde se mogu uraditi sve tri vrste. Ja sam se odlučio za ono kućno izbeljivanje. Minić! Jebote, imam tremu kao da treba ne znam šta da uradim, a ne da izbelim zube. Ovo je moj drugi dolazak ovde, a prvi dolazak je zapravo bio uzimanje otisaka moje vilice, a šta je zapravo to značilo, reći će da naš doktor ovde. Brale, šta smo mi ovde zapravo radili prvi put kad sam ja bio? Prvi put je bila i ujedno najkomplikovanija faza i jedini put da sam te maltretirao, dragi moji. Prvi put si uzeo otiske, na osnovu kojih smo mi napravili, evo, ovakve modele. E sad sledi jedan deo, kome ti nisi prisustvovao, ti modeli su se slali u tehniku da se naprave folije. Da se urede takozvane providne folije koje služe da se stave na zube i da nose izbeljivače koji deluju u toku noći. To je prvi korak, idemo dalje. A moj večerašnji dolazak ovde, odnosno drugi dolazak, je zapravo zbog ovoga. A šta imamo ovde? Imamo pastu za zube, imamo otiske moje vilice, odnosno folije za moje vilice, i imamo sam gel za izbeljivanje. A kako to tačno funkcioniše, imamo ko će da nam kaže. Gel za izbeljivanje. Ono što mi koristimo u ordinaciji, to je White Smile. Jedan od proverenijih brendova koji vrši efekt. Kako se koristi? Vrlo lako. Uveče pred spavanje uzet ćete jednu od folija, gornju ili donju, i kroz ovaj ovde vrh šprica, gde se ovo odlomi i aktivira se, stavite po jednu malu kap u svaku komoricu od zuba. Ono što je realno i što uvijek ja savjetujem, to je da izbeljujete zube prosto od 5 do 5, ove šestice i sedmice, retko ko vidi kad se nasmete, a ja ako ih vidim vam neću zameriti ako ne budu idealno beli. I ako sam dobro razumeo, koristi se 7 dana, odnosno dok se ne potroši prvi špric, 3-4 dana pauze, da. I onda još 7 dana i to bi trebalo da bude to. Zašto se pravi pauza 3-4 dana? Jer odmah po izbeljivanju zuba, boja koju vidite nije definitivna. Boji treba nekih par dana da se ustali, odnosno ona uvek povrati nekih pola nijansi unazad ka manje svetljivoj boji i to je ta definitivna boja koju zubi zauzimaju za dalje. Zato se napravi pauza par dana, pa se nastavlja sa preostalom količinom. I dok Miša pakuje tamo sve te stvari, ja sam provalio ovde par zanimljivih stvari. Pazite sad ovo. Prvo, pazite ovo. Ne radi, radi. Ne radi, radi. Genijalno. I još jedna zanimljivost koju sam ovde video je ovo. To je neka vrsta kamere i ona zapravo šta radi? Pokazuje ha se nalazi u mojim ustima. Što će reći da sve što je Miša mogao da vidi, mogu sam da vidim ja na ovom ekranu. A to na neke trenutke stvarno nije bilo prijatno. I ovo je još jedna zanimljivost. Nije ništa revolucionarno, a meni je prosto genijalno. Ima ovde neke komandice kao na aparatu za kafu. Kliknete ovo i... Op! Pitao sam ga da li može da instalira da tu ide pivo i rekao je da može... Vidi ovako. Pivo još nismo probali, ali ovo dugme ovde, koje je za toplu vodu takozvanu, smo uspjeli da napravimo jedan mali rezervoar i da sprovedemo jedan izlivni kanal do čašice. Tako da za odabrane pacijente za ispiranje usta postoje i drugo piće osim vode. Pa ljudi, pa gde to imamo? Sve budimo realni.
E sad, ovo mi je dao samo da vidim, nije mi dao da iskoristim, hvala Bogu. Pazite vi kako to izgleda. To je špric za anesteziju, ali izgleda kao da je iz Star Warsa ili tako nešto. Ali definitivno najzanimljivija stvar ovde ujedno je najkorisnija, a to je ni manje ni više nego ovo. Ordinacija radi na poziv 24 sata. Zaboli vas zubu 3 ujutru, u 3 ujutru možete dođete. I to je zapravo jedina ordinacija te vrste trenutno na Čukarici. I šta više treba da kažem. Videli ste kako izgleda ordinacija, lokaciju možete izguglati. Stavit ću čak i link dole u opis. I ovde sam došao, ne samo što je to moj drugar, komšija, prijatelj iz detinjstva, nego zato što sam bio jednostavno zadovoljan tretmanom kojim sam ovde dobio. Kako za popravku zuba, tako i za izbeljivanje. Naravno, to tek treba da počne. Ali procedura delovala toliko laka, on je pojednostavi i mislim da ovde niko zaista neće imati nikakvih problema. Do nekog sledećeg videa, hvala na pažnju. Zaboravio bih jednu vrlo bitnu stvar. Zubi sada izgledaju ovako. Žućkasto, ali ne previše. A nakon dve nedelje to će izgledati ovako. Razlika je, ja bih rekao, i više nego primetna. Sa ovim nećete dobiti onaj bleštavo beli hollywoodski osmeh, ali bar meni to nije ni bio cilj. Cilj mi je bio da to izgleda i dalje prirodno, a to je sa ovim i tekako postignuto. Na pre i posle slici se moglo vidjeti da je donji deo zuba i dalje blago žut. Razlog tome je što je zub pri vrhu dosta tanji i boja se lakše prima, dok na donjem delu imamo mnogo više od same gleđi i boja tu ne može da uđe tako lako kao na gornji, što je potpuno normalno. E sada, to se može srediti nekom daljom intervencijom, nekim orijentacijskim izbeljivanjem, ali Mišo je rekao da je ovo sasvim okej i ja se slažem s njim. Ceo proces je zapravo veoma jednostavan i jedini, da kažem, dosadni deo su upravo same te folije, njihovo stavljanje uveče i skidanje ujutru. Ali ni to nije smak sveta. One ne bole ili bilo šta slično kad se stave na zube, samo jednostavno neko ko nikad ništa na zubima nije imao, može imati neku blagu neprijatnost. Da, neprijatnost je prava reč. Ja sam kao klijent nosio onu protezu koja se stavljala i skidala, iako naravno ovo ne može da se poredi s time, donekle me podsjetilo na to. Kad se sve sabere i oduzme, izbeljivanje zuba, a i sve ostalo, kod Miše, topla preporuka.